Pre nepuna tri meseca u medijima je odjeknula vest da je mlada voditeljka Nina Radulović u vezi sa glumcem i bivšim ministrom Branislavom Lečićem sa kojim očekuje prinovu. Razni komentari punili su strane žute štampe osuđujući razliku godinama, dok Nina i gospodin Lečić, ne obazirujući se na kuloarske priče, uživaju u prvim bračnim danima. Kako provodite ovo vreme u iščekivanju prinove? Uvek se radujem onome što će da bude prvi pogled nekog čeda koje je pritom i moje. Jeste vešti u menjanju pelena i svih tih dečih poznata? Imam iskustva, mada te stvari se zaboravim. Ali se i brzo nauče kad to čovjek radi sa željom, voljom i ljubavom. A kako Nina podnosi trudnoću? Super. Bogu hvala. Nije naporno što radi? Pa jeste, uvek je to naporno, ali danas smo u takvoj civilizaciji da, a pogotovo društvo bi moglo malo više da podrži žene, ne da budu kažnjene zato što su trudne, nego da budu nagrađene. E kad promenimo politiku, onda će biti u zemlji jači natalitet od mortaliteta. Sad je obrnuto.